Dobro, sa tim dolazimo u cikluse od Niall Howe, koji je opisao šta se uopšte tu sad dešava. Nije samo ekonomski, nego već i ljudski ciklus, ako tako želimo, koji prolazimo. I, to jest životni ciklus, to si hteo da kažeš. Životni tako? Ciklus, dobro. I sa tim se prepoznaje neke faze, neke cikle koji se vremenom kroz 80 do 100 godina obično prolaze. I ovde opisao, znači, posle Drugog svetskog rata od 1946. imali smo prvi neki uspon, pa posle sa tim buđenje, awakening pratio, i sada ne upadam sve detalje, nego ovo što je sad za nas bitno i realno. Razotkrivivanje posle do krize koje smo sad ušli otprilike od 2008. godine smo u toj fazi krize. I sad malo ovde opišem malo tačnije šta Niall Howe u tom četvrtom ciklusu još pod tačke vidi. Kriza počinje obično sa nekom uzrok, znači neki nago šok. To je bilo 2008. očigledno globalna finansijska kriza. Tako barem tumačimo, odnosno vidimo situaciju. Posle to se produbljiva, znači imamo dalje šokovi, nepovrljenje, stiže neku najvišu tačku. Sad dalje, kad gledam tačku 3, vrhunac, korona ili nešto treće, za sad ne može da kažemo, ali do ovaj cijela faza, oprilike će taj 2030, da li će sad biti još nešto više, da li će biti još više pobuna oko korone, da li će doći još nešto novo nad koronu, kao na primjer da ekonomija se sruši, to sad naš ne znamo, ali u tom smo sad nekoj fazi da će narednih godina taj vrhunac da doživimo i sa tim posle neko rešenje da nađemo neki sporazum i neki ugovor, neke nove institucije koji bi upravljali ili rešili taj problem koji smo stvorili, odnosno videli. Ono što bih ja dodao generalno u ovom životnom ciklusu ekonomije, koliko ja vidim, mislim da je kriza krenula mnogo ranije, ali da se veštački održavao neki balans, jer je disbalans krenuo, kao što si već sam rekao, onda kada Amerika više nije mogla da jednostavno garantuje vrednost dolara kroz zlato. Znači, oni su u tom momentu već napravili neku lažnu vrednost. U tom momentu su već rekli, pa da, sad ćemo mi da uradimo da, na ne znam, kao vele sila i kao uticaj na zemlja, da jednostavno kažemo, znate šta, znači, naš dolar je čvrst, mi smo ti koji ćemo da garantujemo da je čvrst. I ko se ne slaže s nama, znači, ne može da prođe samo tako, nego ćemo ga napasti, što se pokazalo kroz Irak i Libiju. Libiju su napali zbog zlatnog dolara, jer je Gaddafi, mada se to priča isto i za Sadama Huseina, probao da napravi taj zlatni dolar. Mm. Da jednostavno uvede valutu koja će da ima zlato za pokriće, inače da ima pravu vrednost. I da su oni upravo zbog toga to i uradili i ušli u ratove. I ono što je interesantno može da se vidi, znači mi smo, eto, imali smo dva rata od Drugog svetskog rata, velika, do 71. Imao je taj rat u Koreji i bio je rat u ovom, kako se zove, mislim na globalnom pravnu, i bio je rat u Vijetnamu. Ali zato posle, znači posle u 80. i 90. godinama vidimo da su se Amerikanci mnogo više vojno angažovali. Angažovali su se u Afganistanu, u Iraku, u Libiji, angažovali su se isto i u na našim bivšim prostorima. Znači, oni su razbili jednu koherentnu državu koja je funkcionisala na principu unutrašnjih tržišta i nije imala, znači 20 i nešto miliona, nije imala uopšte potrebe da uvozi i tako dalje, nije bila zavisna toliko od uvoza. Oni su je raspančali i napravili su države koje su postale ekonomski robovi. Tako da upravo na taj način, ja mislim da je kriza krenula mnogo ranije, ali da se iskustvom, znanjem,
vezanim za prethodne krize, ona održavala veštački, što čak govori isto i 2008. kada se raspao taj balon američkih banaka koje su davale veštačke kredite, opet naštampale pare i opet se na neki način nije izašlo sa generalnim planom kako rešiti, nego se samo nastavilo dalje. Jer oni ne smeju, vlade kao vlade u zapadnim zemljama i zemljama koje su bogate, ne smeju da uvedu mere štednje, ne smeju da obore životni standard. Jer ako obore životni standard, oborili su sebe. I to je veliki problem. I mislim da korona je još tome više doprinela, ali generalno desit će se mora da se desi neka revolucija. Ne mora to da znači da će izbiti rat ili... Dobro, šta bi ja da kažem uz to, da je, mislim, naravno, taj ciklus se ponavlja i sa tim u nekom trenutku neka greška mora se uraditi. Tako 1971. što su se odvojili od zlatnog standarda, to oni, jel, u tom trenutku je barem bila ideja da tu bude samo privremena mera. Znači da oni u tom trenutku verovatno nisu mogli uopšte da zamisle šta će to na kraju sve da znači, kud će to sve da vodi, i to je skroz prirodno. Znači u tim 80 do 100 godina, koliko takva jedna faza traje, tu će doći do neki problem. I sad ako, na primjer, razmišljamo dalje šta bi to značilo za posle krize, za budućnost, aj pretpostavljam da će stvarno Bitcoin tu da bude neki big player u tom novom ciklusu. I tu će da dođe posle vremenom neka greška, znači kad prođe opet tih 80-100 godina i taj sistem neće više da bude odgovarajući za taj nov, jel, opet će dođe do neke krize, da li koliko tu Bitcoin doprinosi tom problemu ili ne, to sad ne znamo, ali samo ću da kažem, kad god uđeš u neki ciklus, taj ciklus će se nekad završiti. I sad do 2008. smo videli, ako imamo taki novac koji može da stvaramo, znači kad je bila globalna finansijska kriza, mi uzmemo najlakše rešenje koje možemo imati, znači štampamo samo više pare, nijotkud, i tako ulazimo u neku krizu koja nas tera da štampamo više i više i više, dok sve ono ne pukne u nekom trenutku, dok se ne vratimo više sound money, što je, jel, Bitcoin sound money, znači kao i zlato koje je limitirano nekako, koje ima neke mere, da ima početak i kraj, a ne samo krijem više i više po potrebi kako bi ekonomija možda funkcionisala dalje. Dobro, to je sad neko moje mišljenje, ali kad idemo sad dalje, imam ovde, zapisao sam još nekoliko stavke za kraj, šta od ovih trih snimaka sve želim da vi kao gledaoci zapamtite ili naučite, ili šta sam htio da kažem o svemu ovome. Mislim da na nekom globalnom nivou, da su problemi kapitalizma prepoznati i da ljudi već razmišljaju, barem delimično, ne svi, ali pogotovo najmanje političari, pošto oni se uvek ne u nekoj frci, samo gledaju kako će preterati do sledećih ciklusa izbore, ali imamo neke ideje kako bi budućnost mogla da izgleda, i ta budućnost bi mogla da izgleda tako da se vratimo na neki limitiran način života, ne živo bez granica, što bi bio, jel, Bitcoin. Što sam čuo, mislim, ekonomija će se urušiti. To ne mora da znači, ne znam, da sam ja to sam sad čuo više puta dok slušam i pratim ovu celu temu, da ovo jednostavno ne može se održi tako još dugo. Morat će da nađemo neko drugo rešenje. To mora da znači da ćemo mi sad opadnemo u neki rat, nemamo pojma kako će to realno da izgleda, ali u narednih godinu, dve, morat će da bude neka situacija da prepoznamo uopšte neki problem i da počnemo da radimo na tome. I to smo videli sad već od IMF-a, čini mi se, od
da Lagarde ili ko beše je pozvao za taj nov Bretton Woods, pošto je Bretton Woods je bio taj sastanak koji koji nas opšte doveo bio nekad na zlatni standard, odnosno na, na ekonomije po, pod Keynesu, Keynesian economics standard, na, na, na taj put. I sad oni pozvali da, da se opet o tome priča i, i, i radi na tome, tako da ima neki potencijal da se to reši, možda se vratimo na neki zlatni standard, mada to realno ne verujem, pošto zlato nije baš mnogo portabilno itd. To je bila Kristalina Georgijeva, ona je sada, sadašnji već direktor IMF-a. Generalno, zaključak svega ovoga je da je, kao što smo već rekli, situacija neodrživa, da ne postoji više sigurnih ulaganja i da Bitcoin po meni, u stvari po nama, je trenutno jedna od najisplativijih investicija, što se i pokazalo u, u zadnjih 2-3 godine. Imao je on pad, ali da li je to veštački izazvano ili, ili neki drugi način, ne znamo, ali generalno sada on već obara rekordne vrednosti koje je imao. Ne mora značiti da će ostati na istom nivou, ali verovatno će i dalje, vredeće sigurno više nego pre. I, i, i to je po, po meni sad trenutno, ako, naravno ako se, ako se ima para ili ako, ako postoji mogućnosti, najsigurnija i najisplativija investicija i ulaganje. Tako da možda, možda da. Neće biti, ali generalno... Jeste ulaganje, ali samo prave stvari, znači sve što je limitirano. I što je van kontrole, što ne može da se kontroliše od strane jedne, znači manjine, nego jednostavno što živi samo, što se samo reguliše i što ne, neki način zavisi od ponude i od potražnje. Pa slično austrijskom viđenju ekonomije. Rekao sam to već, to Bitcoin čini mi se da će tu da pomogne se nađe neko rešenje oko toga. Digitalizacija, decentralizacija, što je jedno i drugo, u tome vidim već Bitcoin, u digitalizaciju naravno je digitalni novac, decentralizovanje pošto imamo tih hiljadu miliona nodova i minera podeljeno na celom svetu. I to će tako dalje da napreduje kao što smo već krenuli u tu digitalnu fazu. U pozadini, čisto da pomenem, vidi se ovaj stock to flow model od Plan B, ako vas to zanima, to su neke obračune kako bi mogao novac da ide, odnosno cena da se razvija, ali možda to da pričamo neki drugi put, čisto sam teo to još da ubacim negde, pošto mi to je onoga zanimljivo. Može se googla. Imam još jednu foliju, nisam mogao završiti sa jednom folijom, koliko jel, imam mišljenje od toga različito. Znači, nije Bitcoin samo rešenje za sve, nego naravno moguće da, da su retki metali kao zlato, platin, ne znam, srebro itd. da će to potencijalno ovakoj situaciji ekonomije još dobijati na, na vrednosti. Možda jedno rešenje, kao što je Jeff Poof predložio da bude taj budući sistem deflatorni u, u, u prirodi. Ali ako sad slušam, na primjer, profesora Sin, Hans Werner Sin, on, na primjer, predlaže, odnosno misli da bi ekonomija ne bi trebalo uopšte imati niti inflaciju, niti deflaciju, da bi bila onako na nuli. Što isto ima smisla po mome, ali ne znam kuda, kuda u budućnost idemo. I što sam već rekao, kod ovih ciklusa koji vremenom dolaze, prolaze, naravno i Bitcoin nije perfektan, on će u narednih tih 80 godina, ako opšto stane toliko, proći faze manipulacije, mislim na kraju je to samo programski kod koji ljudi pišu i kako neko sad... kroz neku vladinu odluku
to tako manipuliše, da to mora da propane u nekom trenutku, pošto jednostavno više ne odgovara toj situaciji u budućnosti u kojoj se nalazimo, i on moraće da propane u nekom trenutku i se nađe neka nova valuta, neka nova vrednost, neka nov način života, što je skroz ok. Dobro, mislim da smo dosta pričali o ekonomiji, o Bitcoinu, nadam se da je bilo zanimljivo, nadam se da ćemo se u budućnosti dalje družiti i često i više. Ostavite nam like, neki komentar i budite i u budućnosti sa nama. Ja bih samo za kraj hteo da dodam da smo mi kao i vi amateri, naši poštovani pratioci, i da generalno sve i mi to posmatramo kroz neku prizmu upoznavanja sa ekonomijom, i ono što nas interesuje želimo na ovaj način da podelimo sa vama i na neki način da i mi pravimo upravo tu kritičnu masu ljudi koje će razmišljati na neki način kritički prema sistemu, pokušavati da se snađe u sistemu i na neki svoj način doprinese njegovom stabilnošću ili jednostavno personalnim, ličnim prosperitetom. Znači, na neki način kako će da svi isplivamo i da se održimo u ovim stvarno trenutno nemirnim ekonomskim vodama. Eto, toliko od mene. Pozdrav svima. Satoshi, nešto od tebe za sam kraj. Ništa, hvala. Pratite nas, budite sa nama. Nadam se da se vidimo uskoro opet. Trudit ćemo se da i u budućnost bude dobar sadržaj, zanimljiv sadržaj, i da će se lepo družimo i u budućnosti. Vidimo se. Pozdrav. Kat! I ne razmišljaj puno šta pričaš, znaš. To i pokušavam da radim kad se ono zbunim, onda nikad nikud.